Marcelu! Daj mi loptu da ti pokažem kako ću da dam gol sa košarkašku terena. Što ne gol za mene? Da, taj gol, naravno. Pa poješću loptu sa sve salatom ako daš odakle gol. Evo to. Loptu imam. Samo spremi zelenu salatu. Spremi viljuškicu za salatu. E, aj na sve ili ništa. Znači, sad si dao gol svaka čas, znači svaka čas. Aj sad, ako daš koš nogom, onda jedem i ružičasti čmar od konja, i govna iz ružičasti čmara, i travu, i loptu, i salatu, sve živo. I viljuške, ako ga daš odatak, ajde. Jel hoćeš? Pa gde da ti nađem ružičasti čmar i dupo od konja? Ali naravno što da ne. E, može sad to sve onako da se kompenzuje tako što ću ja isto to da uradim. Znači dam odavde koš i onda tako da ne moram da jedem govna iz ručica. Može? Može? Si siguran da možeš bar da pogodiš polovinu? Ako se dobaciš do pola recimo, ja sam zadovoljan. Ali to neće biti dovoljno. Spremi ti bode salatu i viljušku. Ali ajde, čisto probaj. Sad ćeš biti, gledaj. Samo gledaj. Ujebem ti čičak. Ti si krenuo za sve. Ti si krenuo da sviraš s tim. Šutiranje, daš da nabijem šutiranje. Ali znaš ko je šutno? Ja sam šutno, ne ja, nego ti! Ali ti si počeo s tim šutiranjem. Da ti nisi šutno... Ali ti si šutno! Debilu. I šta ćemo sad da radimo? Gore su koprive, gore je velika ograda, gore je velika trava. Ne mogu da se penjem. Ili imaš ideju neku? Nemaš, po običaju. Ooo, šta je smederevci, šta ste se učutali bre, a? Čut, gre nije nam ni do čega tiša ona lopta tamo. Gde ode lopta, a? Iza, kod one kuće tamo. Tamo, gore? U onom dvorištu. Moram da idem, vidimo se, o. Ček, stanem, čekaj. Alo, e. Kad si znao da se praviš pametan, kaži nam kako da dohvatimo tu loptu. Zašto ja da vam kažem, pa... Pa idite... sami. Šta? Šta si rekao, sami idemo? Alo, prijatelju, pa ovo je tvoja lokacija, ti znaš teren. Alo, čije je kuće ovo, šta je ovo? Dobro. Šta je, priča nam. Dobro. Sada ću da vam... Sada ću da vam ispričam jednu priču, ali nikome ne reću vam. Je li dogovoreno? Da. Je li dogovoreno? U redu. Tamo živi jedan čovek. Mislim, ljudi priču da mu ime Ludi Milojko, tako ga bar nazivaju. Tamo, kod njega, niko se nikada nije usudio da uđe. Tamo gore u onu kuću, u onu rozi kuću. Zato... Tamo su padale bezbroj i bezbroj lopti i nijedan ni direktor, ni nastavnik, ni praktično nijedan čovek se nije usudio dođeti. Pa... To... Ispričao mi je neko. Čekaj, je li ovo tvoj kraj? Je li ideš u ovu školu? Ja idem... Čekaj, je li nas lažeš? Ja mislim da ti to nešto izmišljaš. Ne, on izmišlja. Izmišljaš. Ti izmišljaš. Ja ako izmišljaš. Kada ispriču neko da padu bez lopta. Sad ću sam da odem, evo, bez iće pomoći. Popet ću se uzet ću loptu. Ne bi ti... Pa baš da vidimo da li je tamo neki Ludi Milojko. Ne bi ti to preporučio da radiš. Ajde, dođi ti sa nama pa nam pokaži gde je taj Ludi Milojko. Evo, ako postoji ti ćeš da dođeš s nama.
Ma, ne pada mi na pamet, ja da idem tamo. Ako ste vi normalni, vi ćete da pođete kući kao i ja. Pušti bre loptu, čuvaj život! E, znaš šta? Aj ti idi po loptu, ti si mali, pa možda ovaj neće ništa da ti kaže. A ne bre, ti idi po loptu, ti si viši pa preskočiš ovog kada lakše. Ajde igram papirka makasa. Do tri. Do pet. Do sedam. Do jedan. Utakmicu uveče. Mama mi pravi palačinke. A kupio sam i nove papuče. Vidimo se. Nećeš barem tu da budeš dok dohvaćujem. Javi mi da si usko, he. Ako ne uspijem da dohvatim, tvoj problem. Tvoj lop. Prive, Bruce. Ej, kakav si slepac, bolje da sam ja išao po loptu. Ajde, staki laviš. Jel si siguran da je da ovim delom? Verovatno je tu delom, ali ajde da zajebemo loptu. Ti si šutno, ti trebaš da znaš gde je tačno. Da ne idemo u džabe posle kao idioti. Znam, tu iza kuće sad, ne znam da je on stavio, možda i u kuću stavio. Pa čekaj, jel te pojurio ili je uzeo loptu samo? Pa ja nisam vidio loptu, ja sam vidio samo da je pojurio. Pazi, imaš komarca. Aj, polako ćemo, možda otišu u kuću. Ajde, ti ideš prvi ako mene pojuri da tebe, da me ne vidi. Ili ima nešto? Stani, čekaj. Ono je tamo, to je ta kuća, dobro. Ajde ovako ćemo da vidimo. Eno je lopta, čovječ. Šta? Eno je lopta. Nije to. Nema uće lopta. Čekaj, stani bre. Sumnjam da bi je tako stavio na vidno mjesto. Ajde, ja ću da idem po oknu, ti me čekaj ovde. Čekaj, to nije pametno, može sa kriza drvati. Ja ću da idem po oknu. Ti čekaj tu. Nemoj da ideš bez, alo. Nemamo ni plan i ništa tako te pojuriš. Da se skotrljaš iz ovo brdo, šta? Padneš, polomiš se. Još to je polomio ovaj Milojk, šta onda? Vidi koliko je blizu lopte. Ako se ovdje negdje u blizini krije, opet ja mogu pre njega da dođem i pre njega da pobegnem. Ja idem po loptu. Nema šanse da negdje, i ako se krije, ja ću prvi da stignem. Čekaj tu, vidi. Thank you.
Beži! Stefane! Brzo se! Brzo! Da mi je stan oživio kod ovog kera. Jesi ti morao baš da ispustiš loptu, da je ker pocepa. Znaš što ovo sad liči? Lepio sam je i ovde, i ovde, i svuda. I ne može. Važnija ti je noga od lopte. Pušti nogu, noga će da poraste, lopta neće. Jedno mesto koje nismo lepili je ventil, zato da smo lepili sa ventilom. Ajde to da zlepim. Čekaj bre, trebamo da je napumpamo pa onda da zlepimo, inače kako ćemo onda da pumpamo ovo? Odakle nam pumpa? Pa ajde idemo do kuće da uzmem. Baš ću sad da idem do kuće, pa nisam ja džabe dolazio ovde na fudbal. Preživljavo ludog Milojka, preživljavo kera vrnduša i sad odem do kuće. Zamisliš ono što? Viš on popu tamo. Misliš da je nečija? Papička me nakazi. Šta da uzmemo pumpu od čoveka, nekoga kojeg ne poznajemo? Viš da nikog nema ovde, ko je ovde do? A ima dosta ljudi, ako te neko ne vidi, onda stvarno ne znam. Da li tamo nema nikog? Ja da požurimo dok ne dođe još neko. Ide malo da se pošurimo. Znači, pravac, tamo. A šta da radim ako neko ne iđe? Čuj sad. Šta je ovo, nema ovo da se bode. Šta ćemo sad? Jesi, molim, daj da odam opet do ranca, možda nisi uzelo taj del. Pa idi ti do ranca sad. Ja da idem do ranca. Da. Ja sam već išao. Ja ću sad da se žarim, daj. Malo glupo da kopam po tuđem rancu. A ja sam kopao po tuđem rancu da uzmem kupu, sad ti moraš... Otko znam gde je taj del sad? A u rancu, ne možda bude u... Ne znam, u rancu sigurno. A šta ako dođe vlasnik? Pa viš da nema vlasnik, pre samo deca gore, su deca vlasnici. Vidite, čiko, šta to radite? Ma ništa, tražim nešto u rancu. A šta tražite? A jedan mali deo od pumpe. A, pa to vam je u prvoj pregledi. Vidi, nemoj da kažeš tati, ja ću samo da uzmem na pumpu lopu, pa ti odmah vraćam. Tata, tata! Moramo brzo da pumpamo, on je otišao da zove tato, jer smo mu dirili pumpu bez pitanja. Ajde, stavi ga. Ne tu. Pumpaj, brzi. Ali, spojog čoveče, to se ovako pumpa. I kako životinjka iskriza na 4 mjeste. Ko je to? Čime ga hrani ovaj ludi Milojko, ker mu nije jeo 5 dana. Jel ide to? Ajde, ajde, još malo. Ajde. Jel ispušta? A sad treba ventil da zalepimo, znaš da tu ispušta. Vidje ovako, imam još jednu posljednju babinu zakrpu čime lepi papuče. Jel će to da drži? Držat će. Pa ono je lepi papuče, možeš misliti. Ajde. Čekaj, stani. Opet se lopti ispumpala, onda opet moramo sve iz početka da je pumpamo i opet... Da, i onda opet brzo da zalepimo. Da.
požuri, ajde, požuri, požuri, požuri. Samo to postoji 10 sekundi. Kako je zverina iskidala zubima krvovičnim, jao, bože, bože. Uf, ko napravi to čudo? Kučeta, to nije kuče bre, to je kerber. Mislim, čime li ga hrane da me ga znati? To bi trebalo da je to. Da ćemo konačno da se mi igra kuta. Ajde, ti mi pucaš, ja branim. Ajde, idemo, ajde, ajde, ček sam da idemo, daj dobro. Izgleda nije bila na ventilu buška. Dobro, ajde opet na kumbu, možda i da zaletim opet. Ne može više da se kumbu. Što? Eno ga tata. Beži konju, sad malo ja. Za tvoj pokoj duše. Još jednom ti hvala na svim lepim i srećnim trenucima koje smo preživjeli sa tobom. Večni pozdrav. Proveo sa tobom, tebi dao
tebe živeo i bit ću uvek s tobom, večno ostaćeš ti u srcu mom. Ja sam godine proveo sa tobom, tebi dao sve, za tebe živeo.